Ne razumem ja, čekaj. Ne znam što ti.
Nad 15 stepeni, od tuda dolazi i padaju, ja sam posmatrao. Od tuda dolaze sa nešto sa teško. Mali ga uvijem, sve belka. Mali ga bije, bre. Skoro. Ovo je doživlje. To oni ima da pričaju. Kako nije pa viš da ovaj snima, ne... To će kaže, pecali smo na jezeru u Srbiji. Dobri ljudi, tadašnji šta, tadašnji. A tu je krivi počeo da vozi. Tako je, rano.